sinoć uzeo ja da kockam, uzeo kockam posle live-a i digli smo balans sa, ne znam, 28 na 31. Ja sam posle još igrao i digao na 33. Da, to nisam rekao isto. Ali svak suče i ukockali malo posle van live-a i brate, Anja mi ulazi u sobu i kao, šta radiš? Ja kažem, pa evo malo kockamo, malo, znaš. I ona kaže, dobro, ajde, kao, moguće da si toliko kao jadan da te drugari nagovaraju da kockaš, da te teraju da kockaš. Ujao, brate, a zabrinula se, brate, ja sam spičio 70.000 evra. Onda još i, kako se zove, zabrinuo sam da ne spičim opet. Ma sam spičio, ali hvala Bogu, brate, sam spičio ovaj balans, nisam uplatio svoje pare. Ali opet sam mogao, znate da sam mogao da večeras izvučem pare da nisam spičio lovu danas. A to se uvijek desi kada blame guy bi nešto da radi, ne znaš? I kao je malo da... Aj malo da pecnem ruletku. Kad ono, bato. Zvonile mi uši, znaš? Čekaj, moram upalimo. VPN. VPN. Baš ono, zvonile mi uši, kunevam se. Znate koji plakao bio, brate. Đavo ono šalu, bukvalno te, bre. Ja se malo zavozim.